Na moje veliko zadovoljstvo, naš gost danas je gospodin doktor Milorad Stefanović Blumenau, čovek koji se bavi ozbiljno istraživanjima, konkretno u ovom slučaju vezano za tumore. Više vrsta, ali danas ćemo pričati o tumorima. Nešto što smo prenebregli, nešto preko čega olako prelazimo, danas je, pričamo stalno o virusu, umire se od virusa, a zapravo zaboravljamo da mi imamo jednu epidemiju tumora i da jedan veliki broj ljudi danas umire od tumora. Gospodine doktore, hvala vam puno što ste došli, što ste pričali da pričate malo za naš kanal. Dobro vas našli, hvala što ste me pozvao. Kažite nam, situacija je sledeća. Statistički gledano, koliko ljudi umire u Srbiji, procentualno u Srbiji, od tumora danas? Pa statistički gledano, trenutno umire nekde oko 40 i, ne znam, 7-8 hiljada ljudi valjda godišnje od tumora. A eto, malo pa si spomenuo da trenutno imamo neki drugi problem, da je umrlo možda nekde oko 2,5-3 hiljada ljudi za godinu dana, znači ipak jedno 15 puta manje i to je jedan veliki problem, dok ovo sa tumorima nekako je postalo manje prisutno u životima ljudi ili bar na medijima, dok je naravno vrlo prisutno u životima ljudi. A sada, kad su u pitanju tumori, mora se imati u vidu da procentualna prisutnost tumora u stanovništvu se meri, pošto je bolest koja uglavnom ne prolazi, odnosno od koje umire otprilike dve trećine ljudi, skoro dve trećine ljudi koji bole od tumora i umru od tumora, onda je zanimljivije gledati koji procenat ljudi u toku svog života oboli od malignog tumora. E sada, mi smo tu negde premašili oko 50% ljudi, mislim da smo čak negde blizu 60% ljudi koji će u toku svog života oboleti od malignog tumora. A rekli smo da se samo 37-38% ljudi izleči, znači skoro dve trećine i umre od toga. E sada, znači evo ovako, kada se pitamo kako se osjećamo ako znamo da je šansa veća od 50-50, je li tako, da obolimo od maligniteta, a da umremo od njega dve trećine skoro, onda se moramo zapitati da li je to stanje koje je prihvatljivo ili da li je od uvijek bilo tako. I moramo da se zapitamo, ako uporedimo stanje sa otpre pola veka ili jednog veka, kako je danas, a kako će onda biti sutra. Evo ovako stoje stvari, znači ako se pogleda incidencija, znači učestalost oboljenja od maligniteta zadnjih 50 godina, onda vidimo povećanje, kao što rekao smo, prešli smo od 50%, a takođe urađena epidemiološka studija, što je sad zanimljivo, je tako, svi pričaju se o nekim epidemiološkim studijama, odnosno, pa da, računica, jedna epidemiološka ekstrapolacija, znači kako bi bilo ako se nastavi ova dinamika koja jeste. I ispade na kraju da su 2018. godine, i to su u Medscape objavili bili, da bi, ako se nastavi od dinamika porasta učestalosti raka, da će za 20 godina biti zahvaćen ne samo 50% ljudi kao što je danas, ili preko 50, smo već prešli, nego će biti time pogođeno negde oko 180% ljudi. Znači za 20 godina 180% ljudi. Pa evo recimo ako pogledamo, ovde je trenutno jedan mlad asistent koji ima oko 20 godina. I kad taj mladi asistent bude bio više od decenije mlađi, na primjer, evo od nas ovde što sad razgovaramo, iznosimo podatke, znači imaće možda 40 godina, onda je šansa da oboli od maligniteta u toku svog života 180%. Što znači da ako boli jedan puta, oboli će još jedan puta, a šansa da dva puta oboli i preživi, pošto je preživljavanje, ajde kažemo, oko jedna trećina, je znači jedna trećina, to je jedna devetina. Znači imate šansu da preživite, ne znam, 12%. Kako to zvuči, svako nek sam pred sobom razmotri to.
A takođe je napravljena ekstrapolacija, to jest predviđanje kako bi bilo ako se nastavi dinamika još 10 godina, znači 30 godina, i tu smo onda prešli već 300%, znači dolazimo u nekih 340-350%, što znači da se oboli ne jedan put, nego dva put, tri put, tri i po puta u toku svog života. Takođe, godine koje su prosek za prvo oboljenje se smanjuju. Tako da bi za 20 godina već trebalo to da bude negde u 40. godinama, prvo oboljenje u proseku, a za 30 godina u 30. godinama još ranije. E sad, pored tog epidemiološkog prikaza, u međuvremenu se desilo da imamo i neke druge podatke sa kojima raspolažemo i koje celu stvar onda prikazuju još jednom dodatnom svetlu, a to je istraživanje koje su radili bili Norvežani, Japanci i još dve, ajde da kažemo, razvijene zemlje ili tehnološki razvijene zemlje, gde su, s obzirom na sve podatke koje imaju o svom stanovništvu u odgovarajućoj elektronskoj formi, onda moguće raditi jedno trijažno epidemiološko ispitivanje na osnovu parametra koje se već zadaju, i oni su napravili jednu dosta jednostavnu podelu. Gledali su stanovnike koji su mlađi od 40 godina i gledali su stanovnike koji su stariji od 40 godina. Znači, to im je osnovna podela bila i to su svi stanovnici onda obuhvaćeni. Pošto imamo tako te bolestičke podatke svih pojedinaca, ako su tako imali neku vezu sa bolnicama, sa bolestima, ako nisu, onda znači da nisu se ni razboleli, znači imamo tu kompletno stanovništvo. I onda su oni posmatrali, onda su postavili pitanje, a koliko ljudi oboli od raka, ali ni svih oblika raka, nego su gledali sad samo specifično rak debelog creva. I mislim da to nisam izneo bio. Jedan puta sam spominjao rak i ove podatke, ali ovo nisam bio spomenuo, pa da vidimo u kom pravcu se cela dinamika kreće. Stvar je u tome što ih je zanimalo koliko manje ili više ljudi koji su mlađi odboli od raka debelog creva, odnosno stariji. I sada desilo se nešto, bar za mene iznenađujuće, ne znam za ove što su ispitivali da za njih bilo iznenađujuće. Ispostavilo se da suprotno nekom do sada logičnom sledu događaja, gde su ljudi što su stariji, ja tako, češće imaju oboljenje tog raka debelog creva, i pa došlo do promene trenda. Ispostavilo se da ljudi koji su mlađi od 40 godina imaju 2,2 do 2,8, da zaokružimo, u zavisnosti od zemlje koja se gleda, znači ajde zaokružimo na 2,5 puta veću incidenciju oboljevanja od maligniteta. Znači, 2,5 puta veći broj ljudi ispod 40 godina, odnosno njihov ukupan broj, procentualno gledano, oboljeva od raka debelog creva nego ljudi koji su stariji od 40 godina. I sad, na početku, ovako je zbunjujuća, mislim, situacija, podatak, kako se to mlađi češće oboljevaju procentualno od starijih ljudi, šta se tu desilo? Ja nisam video tu neko objašnjenje zbog čega je to tako, oni su jednostavno iznali podatke, ali hoću da kažem da u onoj prethodnoj analizi gde su prikazivali kako je to broj obolelih procentualno došlo do 50 i preko posto, i onda ona ekstrapolacija, ono, da predviđanje je tako da ako se nastavi ta dinamika da će za 20 godina biti 180%, imajući vidi ove podatke, po svoj prilici nije nužno tačna, nego možemo da pođemo od toga da sad ako mlađi više oblevaju, što da sada nije bio slučaj, onda se pitanje postavlja da li će to bude za 20 godina 180%,
ili će možda biti 580%. Znači, za jedan vrlo, vrlo kratak vremenski period dolazimo u situaciju da čovjek višestruko oboljeva od raka. Zadnjih 50 godina nemamo smanjenje procenta umiranja, nemamo povećanje procenta izlečenja. Imamo neke blage pomake u procentu izlečenja, što sad zvuči kontradiktorno mnogo što sam ja rekao, pa bi čovjek mnogo rekao, kaže, pa nije, evo, smanjili su za par procenta smrtnost. Međutim, to je tačno zbog toga što određeni, određeni tumori koji su bili ranije klasifikovani kao benigni, su onda ubačeni u grupu malignih. I sad odjedan puta imamo neke dojuče benigne tumore, koji su sada maligni i mi ih lečimo i popravljamo ukupnu statistiku, kao prikazujemo neki uspeh. Tako da, to su obmane u pitanju, očigledno, je li tako? Tako da se u suštini ništa nije promenilo. Znači, 62-3% je bilo pre 50-60 godina, 62-3% ove umiranja i danas. I ako uzmemo sad u obzir ovo što smo sad rekli, onda stvarno se zapitamo, već više ne da li ćemo mi možda da narednih 20 godina koje smo prešli 40 ili 50. Godinu da obolimo, nego se postavlja pitanje da li će ovi naši mlađi koji imaju 10, 15, 20 godina, 5 godina, da možda oni neće čak i pre nas da obole i da na kraju mi njih sahranimo. E sad je pitanje koje se postavlja i na koje sam pokušao i sam i u razgovoru sa ljudima, nevezano čime se bave, naprosto logično razmišljamo. Ovo razmišljali, zašto sad to jedan puta mlađi učestali oblijevalju od raka nego stariji? I čini mi se da bi odgovor mogao da leži u činjenici da je njih imunološki sistem, da njih imunološki sistem nije tako zreo kao naš. Jer toga treba biti svestan, ja mislim, da kada čovjek kod lekara na ispitivanje ili ako dobije čak i dijagnozu, ili tako, posle ove preventivnih pregleda, znači preventivni pregledi se veoma, stavlja se veliki akcent u medicini na preventivne preglede, se smatra da na taj način uspete se smanji broj smrtnosti. O tom možemo kažemo nešto, da li je to tačno ili nije tačno, da li je to pravi pristup ili nije pravi pristup. Ali radi se o tome da je svako onkološko, znači maligno, znači rak oboljenje, u suštini, u samoj svojoj suštini, jedno imunološki poremećaj, jedno imunološko oboljenje. Ljudi mislim da nisu svesni toga da je rak jedan imunološki problem, nego misle da je, eto, malignitet, malignitet, a imunologija, imunologija, međutim ne, malignitet može da dođe do izražaja samo ako je imunologija razbaždarena, znači ako nije u ravnoteži. Znači, to je jedan imunološki problem. O čemu se može sad i pričati? Na koji način sve jeste? Tako da, teza koja mi se čini najlogičnija, ne, volio bih da možda i popričamo jedan puta sa nekim ljudima koji se bave time, pa da vidimo da li imaju neko drugo viđenje, pa i također opet javno da pričamo o tome, da bude neka diskusija, možda i ovde kod ove kolege Nenada u Dangi, pa da se preispita to što sada kažem, a suština jeste da izgleda da ti, ajde da kažemo klinci, ti mlađi ljudi koji su rođeni 80-ih, znači 90-ih, 2000-ih godina u 21. veku, da su po svojoj prilici izloženi većem broju, većoj količini uticaja koji negativno utiču, ometaju prirodno sazrevanje imuniteta. Znači, njihov imunitet je sa više strana napadnut i on ne može prirodno sazreva. Dok ovi koji su stariji, koji imaju 50, 60, 70 godina, oni kada su se rodili, oni kada su bili mali, znači kad je sazrevanje imuniteta najdinamičnije, oni nisu bili izloženi raznim faktorima koji ometaju prirodno sazrevanje imuniteta. Znači, mislim da je problem u tome i ako je to tačno, onda moramo sebi da postavimo pitanje, aha, a šta je to što ometa sazrevanje svakog ličnog imuniteta
I da li u trenutku kada mi dolazimo do toga da za 20 godina imamo 180% obolelih, a možda na osnovu ovog istraživanja u vezi povećane učestalosti raka kod ljudi mlađih 40 godina možda dođemo i do 300, 500, 600, moramo da postavimo pitanje da li možemo sebi da dozvolimo i dalje da sve to što utiče negativno na sazrevanje imuniteta i što na kraju dovodi i do toga da čovjek može, da čovjek oboljeva od raka i u sve većoj i većoj meri, da ne govorimo o drugim imunološkim problemima, nek ostavimo sad za početak samo kod ovog raka. Znači, pitanje je da li možemo sebi da dozvolimo taj, mislim, luksus bi bilo stvarno jedna bezobrazna reč koju bi sad koristio, ako trgujemo ljudskim životima, znači trgovina ljudskim životima, ne znam da li je, možda bude stvar luksuza, osim ako čovjek nije debelo oštećen. Znači, pitanje je da li možemo da se pravimo slepi i blesavi ili moramo već sada da preduzmemo aktivnosti koje bi sprečile da dođemo do tog već sada apokaliptičkog scenarija, a za 10-15 godina ili 5 godina, ne znam kako da nazovem to, mislim, u stvari kraja, bukvalnog fizičkog kraja našeg postojanja, Nenade. Tako da, razmišljajući o tome, znajući kako današnja medicina radi, koje vrednosti ima i koje parametri ima i na šta se oslanja, ja bih rekao da moramo da razmislimo o tome da li ćemo da nastavimo ljude da lečimo, kao što smo radili do sada, sa perspektivom, je tako, nestanka za, ne znam, 10, 15, 20 godina zbog, ako ništa drugo, maligniteta, ne spominjamo druge stvari koje se dešavaju, evo i sada, u ovoj situaciji da postoje, tako reći, neke nama prikazane pandemije, čega već. Znači, totalno nevezano od ovoga, dolazimo u situaciju da, eto sad pokušavam možda da smanjimo procent neke smrtnosti koje je navodno i oko 1% neke pandemije, a mi ovde pričamo o stepenu smrtnosti od 50, 100, 150, 200%, pa se onda pitam stavno gde su nama naši prioriteti, mislim, da li ovo, gde relativno malo ljudi i umre, ako umre uopšte od bilo čega, i zašto umire od bilo čega, dok je ovo vrlo realno, znači ovo što je vrlo realno, prosto nestalo iz našeg fokusa. E sada, znači, treba da se pitamo da li mi možemo nastaviti da lečimo ljude, ili možda postoji jedan drugi pristup, jedan drugi način, a to je da omogućimo samom telu, umjesto da ga lečimo, da se isceli. E sad, kad kažem isceli, onda ako pogledamo sadržaj te reči, smisao te reči, znači u toj reči imamo celo, celost. Znači, nešto treba da se dešava iz dinamike celosti. Znači, ne parcijalno, ne delimično, nego celovito. Isceliti se. Ja sad ne pričam o isceliteljima. Znači, ljudi koji navodno imaju neke moći, sad čovjek dođe kod njega, pa ga on sad izleči tako što ga isceli. Znači, iscelitelj nešto čini. Ne. Mi ovde govorimo o tome da mi na osnovu postojeće nauke koje imamo, možemo lepo tehnologijom kojom smo osvojili i ponavljanjem istih rezultata, znači tehnologije, ponavljanjem rezultata, primene, što se kaže nauka, možemo da prikažemo da postoji mogućnost da telo samo sebe isceli. Znači, ne da te iscelitelj isceli, nego da telo koje nije u ravnoteži, imunološki sistem, dinamik imunologije koje nije u ravnoteži, zbog čega sad pričamo o raku, je tako, čovjek oboli od raka, da li može to telo da uđe u jednu drugu dinamiku i u toj drugoj dinamici da i imunološki odgovor, dinamik imunologije bude takva da samo sebe isceli, sad pričamo ovde o raku. Ja tvrdim da je to moguće. Ne tvrdim zato što sam tako sanjao ili zato što verujem u Božić Batu,
Nego tvrdim zato što ako obratimo pažnju na parametre koje dovode do toga da imunološki sistem biva razbaždaren, da nije zreo, a ti parametri su zapaljenje, ti parametri su posledično ili iz drugog razloga hormonski poremećaj, a u osnovi svega toga jeste poremećaj u dinamici genoma. Znači, u načinu na koji se otelotvoruje dinamika genoma. I zapaljenje i poremećaj hormona dovode do toga. E sad moramo se pitamo, pa dobro, možda je to neka normalna stvar, možda ljudi stare pa onda imaju tako razne boljkice, sad mimo raka imaju možda visok pritisak, imaju artrozu, imaju, što ja znam, možda je to neminovno, možda je to vezano za starost. Međutim, opet moramo se zapitamo, svi ti poremećaji su prisutni kada postoji jedno hronično zapaljenje. Moramo se zapitamo da li je to logično da je organizam hronično od jutra do mraka, mesecima, godinama, bez tačke zaraze zapaljen. Ako je to normalno, normalno je u redu, ali ajde da vidimo šta doprinosi, odnosno što trigeruje, što pokreće to zapaljenje. I ako tako pristupimo problematici, onda vidimo da mi možemo da prikažemo šta izaziva razne nivoe zapaljenja u telu i možemo da prikažemo da li na raznim nivoima zapaljenja u telu izaziva i nedostatak nečega. Znači, s jedne strane da i zapaljenje bude posledica nečega što ne treba da bude u našem telu, čema ili ne treba da se izlažemo, pa onda kada to nije u našem telu, kad se mi tome ne izlažemo, onda tog zapaljenja nema, znači stvarno ga nema, znači ne mora da bude od jutra do mraka tačka bez zareza decenijima, znači stvarno nema ga, nestaje. A druga mogućnost je da nešto u našem telu fali. I također opet ista stvar. Znači, evo, na primjer, sad je možda najaktuelnije to što fali vitamin D3, što se sad, eto, počeo pričamo o tome kako fali vitamin D3 i da kad nema dovoljno vitamina D3, da onda dolazi do toga da naš imunološki sistem ne uravnoteže. Što onda opet dovodi do zapaljenja, što onda opet dovodi do bolesti. Znači, i to možemo da prikažemo. Znači, možemo danas da prikažemo da nečega čemu ne treba da budemo izloženi stvara zapaljenje i da nešto čega nema više dovoljno u našem organizmu takođe proizvodi taj poremećaj, a to sve zajedno deluje na molekularnom, na genetskom nivou, na tom genetskom nivou kao posledica tog delovanja dolazi do poremećaja imuniteta, a jedna od posledica poremećaja imuniteta jeste i rak. Tako da, mislim da je to pristup koji nije alternativan i to nije alternativna medicina, nego je to jedini pristup koji nama preostaje, pošto daje, pazite, 100% rezultate. Znači, ne daje rezultate samo kod onih ljudi koji su, hajde da kažemo, već mnogo kopnili, mnogo iskopnili, mnogo propali, naprosto previše kasno su se javili. Ima takvih slučajeva, naravno. Ali, obično su potrebne godine da čovjek dođe u to stanje i ima mnogo, mnogo vremena na vreme da se javi i pregleda i vidi da li postoji neki problem. I mislim da, pošto ova današnja medicina očigledno ne daje rezultate, jel, 50%, 180%, 550%, možda čak što više, za 10-15 godina, znači eksponencijalno, maltene eksponencijalno brzina raste, mi nema čemu se nadamo, a ovo 100% funkcioniše. Tvrdim da ovo 100% funkcioniše. A znači, neko pita, pa dobro, zašto ne otvoriš svoju ordinaciju, na primjer, pa se baviš time? Zato što je zabranjeno. Znači, ja ili bilo, sad da se skupe kolege i da nađemo i nekog financijera u krajnjoj liniji, da pokušamo tako nešto da radimo, to nije dozvoljeno. Etičko pitanje je da li svaki čovek ima pravo na to da sam odluči kako će da se leči, sigurno da ima opravdanje ako imamo oko nas puno prevaranata,
ponada je biti čoveka koji ne može sam da proceni opasnost i ispravan način lečenja, opasnost bolesti od koje je bolao i ispravan način lečenja, da ga treba zaštititi, pošto on nije stručnjak. Čovjek je možda stručnjak za nešto, ali nije stručnjak za medicinu, nije stručnjak za zdravlje. A što je pitanje da li ne treba da bude. Ali u našem sistemu kakav jeste, u našem školskom sistemu je tako da čovjek nije stručnjak za svoje zdravlje. I onda se on obrati za pomoć i sada da ne bi, jel tako, neki prevaranti, zli ljudi, iskoristili njegov strah i njegovu muku. Eto, postoji taj zakon koji kaže da samo lekari smeju da leče ljude. I to bi bilo možda čak i prihvatljivo da ti lekari imaju rezultate. Ali ako mi sada ponovo dolazimo do toga da imamo minimum 180% ljudi koji je bolio od raka za 20 godina, a imajući u vidu ovu norveško-japansku studiju, verovatno i mnogo više, par stotina, imajući u vidu da ćemo za 20 godina oboleti od raka prvi put sa 30 godina, imajući u vidu da će možda za 10 godina već biti 150-180% ljudi, 10 godina, to je jako malo, mislim, imam realno sada. Znači, pitanje je sada da li možemo i dalje da se oslonimo taj zakon, koji kaže da samo lekari treba da leče, ili naprosto lekari kako leče ne postižu rezultate. Drugo, narod mora da zna da lekari ne mogu da rade po svom nahođenju. I lekari su ustrojeni kako treba da radi. Znači, lekar je ustrojen kako treba da radi, ne postiže nikakve rezultate, a ja kao pojedinac ne mogu da odlučim na koji način ću da se lečim. Tako da, mislim da smo došli na situaciju gde više nema, stvarno nema vremena da filozofiramo nešto dalje, nego je neophodno da stvarno omogućimo svakom čoveku da se leči kako on smatra da treba da se leči. I takođe tvrdim da, i to možemo da dokažemo, znači ne pričamo napamet, to sve možemo da dokažemo. Pošto su odgovarajuća ispitivanja već rađena, samo treba da se spoji u jednu celinu, da se prikaže ljudima i da su onda primene u krajnjoj liniji kod ljudi koji žele da krenu tim putem, tako da vidi da li mogu isceljenjima tako da prestanu da boluju od maligniteta. Znači, naprosto da vidimo. To je nešto može se vidjeti za 3, 4, 5, 6 meseci vrlo, vrlo brzo. Tako da mislim da je neophodno, ne mislim, nego sam sasvim sigurno da je to jedini put koji možemo da idemo, ako hoćemo da nas bude. Ne samo nas, nego uopšte i Amerikanaca, Nemaca, mislim, kod njih ista situacija kao kod nas. To je jedini put koji možemo da idemo, a uopšte neću da uđem u tu priču koliko puta se kod nas povećao incidencija, tj. Broj slučajeva oboljenja od raka zadnjih 10 godina, verovatno pod uticajem urana kojim su nas bili gađali, jer smo mi, i to možda nije loše znati, mi smo 2000. godine, odnosno 90, ne znam, 9, 8, 7. godine, 2000. godine, mi smo imali upola manje ljudi koji su bolili od maligniteta nego evropski prosek. Znači, pre samo 20 godina smo imali upola manje, a mi sad imamo 20% više. Znači, mi smo za 20 godina uspeli da ih sustignemo, pričemo i kod njih broj raste sve vreme. Znači, mi smo njihov porast, a mi smo bili napola, uspeli da sustignemo i da prestignemo za samo 20 godina. Tako da, ovo što kažem za Japance koji su radili ovo ispitivanje i ove Norvežane, za nas to važi još više. E sad, doktor, ja moram samo da prekinem u jednom segmentu da bi malo razjasnili i pojasnili ako ljudi nisu razumeli. Vi tvrdite da je, kao što i po nekoj definiciji zdravlja, da zdravlje nije samo odsustvo bolesti, već i psihofizičko blagostanje, odnosno tvrdite da tumor dolazi u onom trenutku kada se taj balans koji postoji, znači ta ravnoteža koja postoji u organizmu, bude poremećena. Pa sada, da li dugotrajnom izlaganju nekom štetnim noksama, odnosno nečemu štetnom, ili dugotrajnom nedostatku, ne znam, kao što ste sad spomenuli, ovo što je sad jako aktualno, vitamin D, a to je bilo jako zanimljivo da je vitamin D se sintetiše u organizmu samo isključivo, znači, na sunčevoj svjetlosti, na polju, a bilo nam je zabranjeno da izlazimo, recimo, na polje. Tako je. Jedan od onih divnih nelogičnosti i gluposti kojima smo obasipani u proteklom periodu.
E sad, ako sam vas dobro razumio, znači vi kažete da tumor dolazi u slučaju poremećaja balansa, a da organizam sam može da se, da povrati taj balans. Jesam vas dobro razumio? Upravo tako. Upravo ali čekajte, kako recimo kada je, kako da kažemo, ono, u teoriji to jeste tako, ali moramo se nekako pomoći? Apsolutno si pravo, znači sredina u kojoj smo i moramo da segment po segment posmatramo šta utiče negativno na sazrevanje imuniteta i na ove održavanje ravnoteže imuniteta, ali ajde, pošto smo već spomenuli vitamin D3, znači to je samo jedan faktor, samo jedna stvar, da uzmemo da li postoje neke razlike u oboljevanju od raka kod ljudi koji žive svi u istoj sredini, znači svi su u istoj sredini, ali jedan parametar je drugačiji, a to je da neki imaju manje, a neki imaju više vitamina D3. Ajde sad opet kod D3, samo da ostavimo da vidimo. Gledan je rak dojke, znači kod žena. Ne treba to možda naglasiti, ali dobro, mogu i muškarci dobiju rak dojke, ali to je retko i specifično. Ali znači gledamo rak dojke kod žena. Sad pazi ovo. Istraživanje je pokazalo sledeće. Ljudi koji imaju relativno visoke koncentracije, tj. Žene, znači ljudi, ok, žene koji imaju više koncentracije vitamina D3 u odnosu na one koji imaju uobičajene koncentracije vitamina D3 i kad sad se gleda njihova učestalost oboljenja od, isključivo se gledamo rak dojke, ne svi maligniteti. Kao što smo malo pregledali onaj isključivo rak, ili tako, debelog creva i podeli na ljude mlađe 40 i starije od 40, sad gledamo bez obzira na godine samo taj, ili tako, oblik maligniteta. I vidi ovo, ljudi sa, to je žene, ljudi sa visokom koncentracijom vitamina D3 su imali 75% manje učestalost od opoljenja. Znači, 3/4 manje procentualno. Znači, umjesto da imaju šansu da obole od toga, ne znam koliko se trenutno nešto dali između 8 i 12%, ne držite me za reč, treba pogledamo, dosta je često. Ali, ajde, sad, da kažemo, evo, svi znamo nekoga koji je dobio rak dojke, znamo da se o tome bio priča i ajde sada primjer radi da prevedemo ove procente još drugi način da prikažem. Znači, ako recimo 12% žena koja oboli od raka dojke, onda ako imate određenu koncentraciju višlju nego što je uobičajeno vitamina D3, onda nemate više 12% šanse, nego 75% manje, što znači imate 3% šanse. 3, 6, 9, 12. Znači, razlika je da li imate šansu da obolite 12% ili 3%. I to možete postići samo sa, eto, magičnom koncentracijom vitamina D3. Znači, možda ne postoji magičan lek, kao takav, ali već ta jedna stvar može u vezi ove bolesti da čini jednu veliku razliku. I ta 3%, pazi, prvo mi nismo još došli do toga, pošto ljudi ovo ne znaju. Evo, ti sad odaš na onkologiju, niko neće to ti kaže. Znači, ja sam, eto, radiologiju sam imao, ne znam, 2 semestra na onkologiji. Imam kolega koji radi na onkologiji, često sam bio na onkologiji, moja žena imala svoje vremeno rak, pa je bila na onkologiji. I ne znam, moja baba i tako, znači, često sam, znači, onkologija je meni bliska. Znam ljude sa onkologije, znam kako rade tamo. Pričao sam sa njima privatno o svemu ome i evo ja ću vam reći da niko vam neće kaže na onkologiji da treba da uzimate dovoljno vitamina D3 da biste smanjili kao prevenciju. Znači idete na neku mamografiju, ja tako to vam kažu da idete na onkologiju, na mamografiju, a mamografija je zračenje. Znači, kao preventiva idete na zračenje, a recimo nemačka studija je pokazala bila da ljudi koji idu na mamografiju oboljevaju negde 2 do 3 puta češće od kako se zove, raka dojke, nego oni što ne idu.
Znači, to može da se proveri, znači, to je čak što više, ovaj, mislim, nije bitno sad da je objavljeno, ali čak je i u Špiglu objavljeno, to je neki naš pečat ili nini, tako nešto 20 nešto strana pre dve godine, či je velika studija. Znate, zamislite sad recimo u Ninu da imate neku studiju 25 stranica da mu objave, to je njihov glavni, eto, ajde kažem neki informativni nedeljnik, znači toliko je bitno bilo, znači svako može da proveri, pogotovo lekari mogu da provere. Znači, pogotovo lekari koji rade na onkologiji bi to trebali da provere. Znači, halo bre, da mi ti kažeš čekam da dobijem uputstva, kakav je uputstva? Pa će neko ti bije ako ti budeš rekao ljudima da trebaju da uzimaju vitamin D3, pa da vidiš kako će da se smanji onda broj žena koja će dolaziti na kraju na treći sprat tamo. Izađu u javnost, reci to. Hajde, možda neke stvari ne smiješ da kažeš, možda ne smiješ da pričaš o kanabisu, možda ne smiješ da pričaš o ovom, možda ne smiješ... U redu, razumijem. A da li će neko te bije ako kažeš tu vitamin D3? Hajde bre, obrazujte se ljudi. Hajde brate, pročitajte malo neki rad. Izađite sa time. Pa i ako vas na kraju uceni tamo direktor, potapše vas po ramenu, kaže, alo, ne znam, Žiko, Miko, nema mnogo da pričaš, pa izađete jedan put u javnost i recite, alo, uceni me direktor da mnogo lupetam zbog toga što spominjem vitamin D3. Pa da čujemo i to jedan puta. Pa ajde onda da se solidarišemo sa tim kolegom koji je bio, ajde mu nađemo mogućnost da radi neku privatnu praksu i tako dalje, da ne bude zbog toga egzistenc ugrožen. Ajde da se organizujemo bre već jedan puta. Dokle već jedan drže brnjice non stop. Evo u ovim bolnicama ovde, gde se trenutno leče ljudi od ne znam nijar čega, neke pandemije, evo, svi imaju brnjicu, niko ne sme kaže ništa. Znaš šta bre to liči? Kako ja mogu dozvoliti da mi se stavi brnjice bre? Ja treba da leči? Ja treba da odgovaram za te ljude? Ne. Više ne. Ja ne odgovaram za njih. Pa da, ajte, pa to normalno. Pa ja ne čudim kod lekara koji, ako ja nisam lekar, pa ne mogu da procenim šta on zna i ne zna. Pa ne čudim kod čoveka, brate, koji kaže, slušaj, odgovaram za tebe. Doduše, ako umrem posle toga, od toga nemam ništa, ili tako? Ali će kaže, slušaj, pridoću se u tvoje porodici, mislim, ako sam pogrešio, ništa god, hajmo nešto da uradimo, bre, malo pametnije. Znači, moramo govorimo istinu. I vraćam se ponovo na to. Znači, mi nećemo, kao što si sad bio rekao, da se zadovoljimo time što ćemo možda smanjiti ovaj, incidenciju, učestalost. Evo, pričali smo sad o raku dojke, sa 12% na 3%. Evo. Jer mi nismo ko ovi kriminalci. Oni će kažu, smanjili smo broj učestalost umiranja sa 62% na 50%. Na 58%, yeah! Pa ti mene, čekaj, ti mene, ti misliš da sam ja lud? Znači, nije uspeh da smanjimo sa 63 na 50. Uspeh je da dođemo do nule. To je uspeh. I to je jedino prihvatljivo. Međutim, sa ovom medicinom koja se radi, mi ne možemo to da uradimo. Zato kažem, hajmo onda da radimo drugu medicinu. Hajmo da radimo medicinu koja će da uzme u obzir sposobnost organizma da se isceli. Pa da vidimo onda da nećemo možda doći do nule. Zašto je to? Zašto se to ne radi? Pa nek se radi alternativno ako hoćete, ajde, nek bude svaki deseti koji hoće. Pa ćemo za 6 meseci vrlo brzo vidjeti, jer isceljenje ne traje duže. Radi se o nekoliko meseci, 3-4 meseca. Znači mi ćemo za 3 meseca, kaže, nemamo kako zove epidemiološke podatke, nemamo statističke podatke. Pa dobro, na 50.000 skoro umri svake godine. Brate, da lečimo 5.000 njih samo, pa ćemo vrlo brzo za 6 meseci vidjeti da li je isti procenat ili je kod njih drugačije. Pa nemojte, brate, tako. Ali, doktore, sami ste rekli da postoji uvek opasnost, evo sad ovo što ste rekli, ja odmah mi prolazi kroz glavu, kad ste rekli alternativno, prolazi nam tu neki takozvani ili samozvani doktori koji su imaju, završili su ove i one fakultete alternativne medicine, truju, pričaju koje kakve budalaštine sa i na zvaničnim kanalima i na ovim našim alternativnim nezvaničnim. I meni to odmah prosto onako prolazi kako se zove kroz glave, vratno će to bi našim slušalcima proći. Kada se spominje ta alternativa da to obično nije standardna medicina. Da nije ipak rešenje možda sistemski da se to radi, ne pojedinačno neki doktor hrabar, kako vi kažete, smeo, nego prosto da se uradi sistemski. Apsolutno se slažem sa tom. Znači, treba to raditi sistemski. Treba lekari koji se već bave tom granom medicine ili granama medicine koje su kompatibilne, gde mogu da daju svoj doprinos, a po meni svaki lekar može da da doprinos, jer meni možda neko kaže, pa slušaj, šta ti pričaš o raku, ti nisi specijalista onkolog. To mi se desilo jedan puta kada sam odveo jednog pacijenta na onkologiju i sećam se da je rađena bila biopsija,
i biopsija je pokazala da je pacijent negativan, znači da je zdrav, da to tkivo, je tako kao je pregledano, da je ovaj to tkivo u redu. Onda sam ja tražio bio da pogledam taj nalaz pregleda tih ćelija, taj patohistološki nalaz. On se rekao, dobro, šta si sad ti tu petljaš kog radga? Kao što? Pa nisi ti onkolog, razumiješ? Kao, pa nisam onkolog, da to nisam ni blesav, daj mi da vidim. Ja što si dosadno, znaš, i da mi na kraju taj nalaz. Ja gledam taj nalaz i sad nešto gledam, što kaže, stvarno nisam onkolog, znači moram malo da prvo uđem ponovo u to. Da ne gledam automatski, nego da beše razmišljam, čekaj, šta je sad ovde važno u tom nalazu, što se parametra tiče da pratim. Ja ga sad gledam, pročitam jedan puta, pročitam dva puta, nešto me žulja, ne znam točno što me žulja, znaš. I sad, znaš, mozak polako počinje da to sagledava i vidim ja jedan puta šta je mene žulja, opisano je jedno 10-12 ćelije koje je nađeno u tom pregledu, je tako, citološkom, tog tkiva za koje se očemo da ustanovimo da li jeste ili nije, je tako, malignog. I vidim ja fale neke ćelije u opisu. Konkretno, postoje tu neki duktusi, znači neki kanali, je tako, kroz koji neće treba da teče mleko, je tako, i sad su tu neke epitelne ćelije, znači sluzokože, i te ćelije su, koliko sam se ja sećao, bile glavni izvor maligne alteracije, odnosno glavni izvor ćelija koje, eto, postanu rak ćelije, a ne više ćelije sa nekom svojom funkcijom i ugrožavaju organizam. Ja gledam onaj nalaz i kažem, a pazi majkom, nema epitelnih ćelija objašnjenih. Pa dobro, šta ti to sad znači? Kaže, pa mislim, ako je svaki drugi rak dojke nastao iz tih epitelnih ćelija, ne iz ovih drugih opisanih, pa mislim, možda i jeste. I odim gore, na četvrti sprat tamo gde se radi ta pod mikroskopom, ta ispitivanje tih ćelija, i razgovaram tamo sa kolegom i onim i kažem, jeli, ajde, ja nisam onkolog, što kaže, objasniti meni da se ne filozofiram, jer moguće da možda su te ćelije ipak izmenjene, znači da možemo potvrditi da jeste u pitanju rak, a da mi to naprosto ne znamo jer ih nismo našli u tom razmazu. Kaže, moguće. Dobro. Odvratim se hirurgu, kažem, aj ponovo. A šta ti le? Otvalo brda, tvoja žena, tvoja čerka u pitanju, bukvalno tako. Da li bi to uradio ponovo ili bi se pravio blesan, ono zavitlavaš? Uradi to ponovo. Besan koris ponovi on to, nađemo mi u tom ponovljenom ovog puta epitelne ćelije, nađemo da su epitelne maligne i uradimo tu operaciju koja je bila neophodna, bez koje bi možda odgovarajuća osoba danas sretna otišla kući ili nema malignitet, ili tako, na osnovu prvog nalaza, da bi onda, ko zna posle koliko meseci ili godinu dana, stvar uzela maha i pitanje bi bilo da li bi ona uopšte preživjela. Eto, tako funkcioniš u stvari i ja sam protiv toga. Znači, smatram, hoću da kažem da i u ovim već postojećim procedurama, na primjer, postojećim procedurama, znači, evo, ne postoje procedura koja kaže da ako u tom razmazu, jel tako, nema epitelnih ćelija, da ti kažeš automatski, čekaj, moram da ga ponovimo. Nema. Znači, zato kažem, to treba sistemski raditi, slažem se, mislim da svi lekari koji su nezadovoljni s ovim načinom na koji se danas leče onkološki pacijenti, da svi treba jednostavno da onda budu u prilici da kažu u redu, sad ćemo sistemski da radimo, jel tako, u jednoj ustanovi koja se bavi isceljenjem. I moj predlog je bio da se to više ne zove bolnica, nego zdravnica. Znači, ko neće da radi više u bolnici, nek radi u zdravnici. I tu više ne idemo na lečenje pacijenata, nego idemo na to da im omogućimo da se njihov organizam, njihovo telo isceli. To je moj predlog. Međutim, niko nema hrabrosti. Ne radi se čak ni o parama. Mi možemo bez problema, evo ja i nekoliko prijatelja, možemo da prikupimo 2-3 miliona evra i da uradimo tako nešto.
Međutim, mi to ne možemo jer nećemo dobiti zakonsku dozvolu za to. Zato kažem, razmišljam, predlažem, pitam se, evo za razgovorom, evo pričamo kolegijalno, razmišljamo svi zajedno dumimo i vi koji se slušate ovo, ajde svi zajedno razmišljamo o tome. Da li, ako već država neće, jer su ti zvaničnici da li ucenjeni ili vezane su im iz ruke iz nekog razloga, hajde da vidimo da li postoje neka druga ustanova, da se pitamo samo ko bi mogla da podrži i možda čak i da iznese celu stvar, da iznese u smislu da omogući platformu zdravnice u kojoj da lekari koji žele na jedan drugačiji način da pokušaju da pomognu ljudima, lekari koji su isfrustrirani, koji čute, jer će izgube posao, da sad imaju mogućnosti jedan puta da izađu iz tog pakla u kome rade, zatvorenih usta, i da rade na nekoj drugoj platformi gde mogu da se iskažu. Mislim da takvih lekara ima jako mnogo. Iz ličnih kontakata tvrdim da ima jako mnogo. E sad, ko bi tu drugu platformu, odnosno tu zdravnicu naspram bolnice, mogao, ako to država već ne radi, da podrži? Pa ako ne čekamo neke sa Plejada da dođu, ili neke Marsovce da dođu, ne znam ja ko da dođe, ili Isus Hristus da dođe, što se mene tiče, ne znam kada će doći, ako dođe, hajde da vidimo da li mi možemo sad nešto da uradimo, a taj mi bi mogao da bude, na primjer, naša pravoslavna crkva. Hajde da razmišljamo. Evo, ja sam radio, ne ja pa ja, nego evo kao lični primjer, ja sam u Nemačkoj radio u jednoj protestantskoj bolnici. I ta bolnica je bila jedna od 36 bolnica koja je pripadala, ne znam, toj nekoj diocezi ili kako se već zove. I oni najnormalnije posluju ljudi. Znači, radio sam u jednoj protestantskoj bolnici. Moj tata je radio u jednoj katoličkoj bolnici. Sa sve onim monahinjama tamo katoličkim. Gde je glavna sestra, glavna monahinja kao igumanija, Bog i batina tamo. Dakle, postoje katoličke bolnice, postoje protestantske bolnice, evangelističke bolnice. A zašto ne bi postojale pravoslavne bolnice? Gde je tu problem? Da li to možda nije u skladu sa tradicijom naše crkve? Jeste, pa prva poliklinika na svetu, čak i prva bolnica je upravo bila pravoslavna. Studenica se vodi kao prva poliklinika na svetu. Ja tako? Čak i u Houstonu, u Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, je deo freske studenice. I to mi znamo, je li tako? A zašto to ne koristimo? To je sa sledeće pitanje. Da li imate saznanje zašto nemaš, kako vi kažete, pravoslavne bolnice, ili zašto nema onoga što je bilo pre 1000 godina? I vrlo interesantno, znači... Ajde, pitamo se. Ajde sada da postavljamo hipoteze. Da li je moguće možda da papa, kao vrhovni poglavar, beskonačne moći, može bez problema da spreči da se katolička bolnica bavi iscenjenjem. Mada je to malo smešno u krajnjoj liniji, pošto crkva, je li tako, bi trebala da razmišlja o iscenjenju. Pošto u Bibliji ima govora o iscenjenju. Hristus priča o iscenjenju. Znači, njima biti iscenjenje naspram lečenja treba da bude prvo. Ja se ne sećam da u Bibliji ima neki podatak da je Isus Hristus napravio neku tinkturu nekome, pa dao, pa da je tako ozdravio. Nego pričali smo o iscenjenju. Znači, crkvi bi iscenjenje trebao da bude u stvari primat i prioritet. I postavljaju se onda sledeće pitanje. Ako bi se naša pravoslavna crkva odlučila na to da preduzme sve neophodno kako bi se stvorila jedna zdravnica, gde bi na delu bilo iscenjenje, pa postavlja se pitanje onda da li će onda to da bude stvarno to rešenje o kome sad govorimo. Da li je to možda stvarno jedini put umesto da lečimo ljude, da omogućimo da se iscele. Umesto su u bolnici, da je to. Jer ako je to tako, onda se postavlja pitanje da li je možda pravoslavna crkva spremna na tako nešto kad bi krenulo taj poduhvat, dok katoličku i protestantsku oni mogu i dalje da kontrolišu. SZO, Ujedinjene nacije,
uopšte taj konglomerat upravljača može da kontroliše katoličku crkvu, očigledno. Može da kontroliše, kako se zove, i ovu protestantsku crkvu, evangelističku, očigledno. Ali opet, isti ti ljudi kažu da je što se Srbije tiče, je tako, i naše pridruživanje tom nekom zapadnom sistemu vrednosti, najveći problem i najveći kamen koji sprečava da mi preumimo, šta god to značilo, lepo oni kažu, to je pravoslavna crkva. To smo gledali na televiziji, to su govorili. Znači, pravoslavna crkva im je problem. Aha, nije im katolička crkva problem, nisu im muslimani problem, nisu im jevri problem, nisu im evangelistički problem, niko im nije problem, nisu im ni budisti problem, ni hinduisti, ma niko im nije problem, brate, samo pravoslavna crkva im je problem. Pa možda zato što bi ta pravoslavna crkva bila i sposobna, ja tako, da iznedri i da iznese zdravnicu, gde bi svi imunološki poremećaji bili sagledani i pristup bi bio akcent, ne akcent, nego težište, nego sveobuhvatno delanje bi bilo na isceljenju. To je veliki problem onda. Ja to kompletno da menja medicinu hroničnih bolesti. Totalno menja medicinu hroničnih bolesti. A naši, naši, kako se zove, velikodostojnici, kako da ih nazovem sada, episkopi, mislim, i, da, i uopšte, da, uopšte naši pravoslavni sveštenici bi morali sad malo da razmisle. Što se tiče njihovog zdravlja i njihove bezbednosti. Znači, ako NATO kaže da je najveći neprijatelj Srpska pravoslavna crkva, ako nemački Bundestag sa jezuitom, koji je jezuita, znači katolik je pod jedan, pod dva je šef spoljnopolitičkog odbora nemačkog Bundestaga, dođe ovde kod nas i kaže mi moramo da preumimo. Ako je to tako i ako je to ista ekipa u kojoj i Svetska zdravstvena organizacija koja daje preporuke koji su u stvari protokoli, kako se leče. Sad pričamo o malignitetima. Hajde. Pričali smo, ljudi pričaju dosta o ovome što izaziva ili što je, eto, navodno iz ove pandemije. Hajde malo da ne izgubimo fokus oko cele kupne slike, pa možemo drugi put da pričamo i o ovoj pandemiji, šta god daje. Ali hajde da ne izgubimo fokus onoga što jeste. Čini mi se da se taj fokus izgubio i Dejan je, Nenade, je rekao, kažem, hajde da ljudima skrenuo pažnju da postoje i druge stvari koje su ogromne, koje se dešavaju, a jednostavno smo izgubili fokus u vezi toga. Zato pričamo sad o tome. Znači, naša crkva to može da iznese, ja tvrdim da mi znamo kako to da uradimo na osnovu empirijskih iskustava koje su rađene tokom godinama i decenijama u svetu. Znači, postoje te studije, ništa ja sad ne izmišljam. Te studije postoje, može da se prima, samo ih treba u jednu celinu povezati, što nije nikakav problem, vrlo jednostavno. Sve su empirijske studije, znači, hajde da mi otvorimo jednu zdravnicu, jer ja, ako sam, na primjer, protiv određene politike, da li je to unijačenje ili čega god naše pravoslavne crkve, i ja onda završim zbog jedne ili druge bolesti, da li je pandemija ili nešto drugo, u bolnici, koja radi po istim pravilima tih ljudi koji smatraju da je Srpska pravoslavna crkva najveći njihov neprijatelj, pa da li ja mogu da se osjećam bezbedno u toj bolnici? Da li ja moram da razmišljam možda, evo sad sam nekoliko, da tako, visokodostojnika u kratkom vremenu nestali, ne sporim da imaju ni godina, ali pitanje je da su bili baš toliko bolesni da moraju da umru, a umrli su. I onda na kraju ispade još tamo u toj Crnoj Gori ta žena koja je lečila ovoga Amfilohija, na kraju ona postala valjda i ministar zdravlja, ja da. To se treba pitati, mislim, lekar koji nije uspio da ti izleči, a čovjek je ušao manje više zdrav u bolnicu ili pre toga ima neke blage poremećaje, ona posle toga za nagradu postaje ministar. Meni je bilo sramota da je meni umro patrijarh ili mitropolit ili bilo ko episkop, znači, pogotovo javna ličnost, jer da mi je umro neki običan čovjek, ne bi zbog toga postao ministar. Znači, mi je bilo sramota.
Znači, ja sam otkazao. I ja bih jako volao da vidim na koji način ona njega lečila. Ja bih jako volao da vidim šta je ona to njemu davala i koje lečenje je primenjeno. I spreman sam, evo, da isečem, evo, moj mali prst sad ovde, ovako, do ovde. Ja tako, ne moram baš da se ubijem, ono treba da još nešto da uradim u ovom životu. Znači, spreman sam prst da izlečim, da ga nije ispravno lečila. I da mogu da ukažem, kad bi imao sa te papire, znači ako neki kolega možda im pošalje te papire kako lečem ove amfilokije tamo u Crnoj Gori, ajde da vidimo, onda ću ja da iskažem, a vidiš, ovo ne valja, ovo ne valja, ovo ne valja, ovo je mogu se uraditi, ovo je prebačeno, ovo je da tvrdim. I onda možemo o tome ravno da raspravljamo sa kolegama, da sedemo da pričamo. To ali je izmišljen glupost, je to tako. Znači, hoću da kažem da ili naša crkva će da odustane od svog puta, odustane od toga da bude branik naše kulture i naše vere, ili će debelo da razmisli da li je sada došao trenutak kada više ne može da veruje sveštenik kada ode u bolnicu i da je neophodno da se ostvari jedna zdravnica, da će tim ljudima biti pomognuto na ispravan način. Eto, to je jedno razmišljanje. Kada ste spomenuli lečenje Amfilohija, crnogorskog mitropolita, da pa kažete nije dobro rađeno i tako dalje, opet se vraćamo ono što smo malo pre rekli negde, to da li ste u pravu ili ne, to je u svakom slučaju bi se kosilo sa zvaničnim stavom i zvaničnim protokolima o lečenju danas pacijenata, kako, ako pričamo o tumorima, ali tako to znate, da pa ljudi moraju da znaju da postoje određeni protokoli za bilo koju bolest. Tako je. I ne radi doktor, ono što ste vi rekli, čekamo, pustimo, ne radi, ja to stalno u emisijama ističem, znači, doktori ne rade prosto tako što oni nešto zamisle, nego postoje pravila i po tim pravilima se radi, jer samo poštujući ta pravila dobijemo određene rezultate. Robotizovani ljudi. Pa dobro, ali ne može drugačije, prosto, to je princip funkcionisanja jedne nauke, znači mora postoji neka pravila na kome to funkcioniše. Zato i ova bolest koja je najnovija, koja je snašla je uspešna i napravila paniku i se odstupila od protokola. Znači, ne radi se po standardnim protokolima i zato su ovde, ja slušam prošle godine, medicina je mrtva i šta ti ja znam što je apsolutna budalaština, to ljudi jako su, ljudi od nauke jednostavno greše i ne može da bude mrtvo, nego prosto ne radite po protokolu, ne radite po pravilima. To jeste osnov neke nauke da mi dobijamo uvek iste rezultate srazmerno poštujući određena pravila. Ne štelujući sad, kao što vi kažete na početku, neko štelo je statistiku i štelo je podatke da bi se pokazao uspešno. Da. Samo sam to hteo da istaknem da ne bude zabune. Kad ste rekli on je radio pogrešno ili ta gospođa je radila pogrešno, prosto to je... Ja tvrdim, ja ne znam. Da, to je vaš stav. Ja ne znam. Tako je. Ali zašto je problem da se to, pošto je javna ličnost u pitanju, a više nije, jel tako, pošto je čovjek mrtav, jel tako, znači ne možemo više da pričamo o tome da postoji neka lekarska tajna, misli, čovjek je mrtav. Da. Znači, lekarska tajna tu više nema primene, znači, zašto se ne objave ti podaci? I danas imamo katakombne hramove i katakombne manastire. Znači, jednostavno, vraćamo se nekom, vidimo da je veliki pritisak, sami ste rekli upravo na pravo se i tako dalje, vraćamo se nekom izvornom obliku vere, jel? Opet ne ulazeći u to da li je to dobro ili nije, to je individualna stvar svakog čoveka pa neka procenjuje. Moje pitanje je, da li bi mogli da uradimo da se naprave neki katakombni zdravljaci, kako ste rekli? Znači da prosto ekipa ljudi koja je očigledno ako ne može u mainstreamu da prodre, da se okupi ekipa ljudi koja će raditi i edukovati mlade doktore koji su spremni da probaju i taj drugi deo da razmisle na drugačiji način nego što je zvaničan. Da li je možda to rešenje da se ide u katakombe onoga trenutka kada sve bude zabranjeno, a najverovatnije da će to u skorije vreme da nam se desi, da oni budu spremni, da imamo spremnih možda 50, 100 ili 200 lekara u Srbiji koji bi kao apostoli mogli da idu jednostavno po Srbiji da bi pomagali ljudima. Jer evidentno je da nešto se menja, a sad mi svi držimo da se ne menja na bolje. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Šta mislite o tome? Pa ja bih te katakombe uzeo taj naziv katakombe kao simbol.
Tako da ne mora stalno da bude u nekim katakombama, ne mora stalno da bude u zemljama. Ta katakombna zdravnica bi mogla recimo da bude u prirodi. Ona bi mogla da bude u jednom selu, u jednom naselju. Mogla bi da bude napravljena kao jedno naselje gde ima mesta za, ne znam, par stotine ili par hiljada ljudi, gde naprosto u tom naselju ljudi koji su oboleli, pričamo sad o raku, je tako, žive u tom naselju, žive u tom naselju 3 meseca. Znači, govorimo o ljudima koji su, je tako, oboli od ozbiljne bolesti i koji i danas, kako jeste, je tako, kada krenu sa lečenjem, jesu na bolovanju, je tako, ili ne, kako koče, dakle, u principu trebali bi da budu na bolovanju. Mislim, nije baš zgodno primati hemoterapiju i ne znam ja šta, pa ići na posao nekako to. Malo, prilično je teško. Prilično je teško, tako i sad to individualno ljudi loše ponose. Znači, da onda budu jednostavno 3 meseca u tom selu, gde je sve podređeno tome da se ustanovi čemu su ljudi izloženi, da tu ne budu izloženi time, šta im fali, da im se tu nadomesti na osnovu ispitivanja onoga što im fali i da im se omogući onda da oni u toj sredini, gde mnogo toga možda i drugoga što utiče negativno na ravnotežu imunologije, nema. Tu možemo da pričamo o zračenju, tu možemo da pričamo o neispravno prerađenoj hrani, tu možemo pričati o gomilu stvarima, znači da toga sve nema, a da ono što jeste sve ispravno, da neprosto žive 3 meseca u jednoj sredini, da to bude vrlo, vrlo ljudski, da tu mogu da budu možda, ako je njima važno, da ne bi bilo u stresu, možda i bračni partner ili dete ili šta god, znači da tu stvarno može se živi najnormalnije, ali ispravno, i da vidimo onda da li ti ljudi stvarno za 3 meseca više nemaju taj problem koji imaju. Znači, ja znam dosta ljudi koji su krenuli tim putem i znam dosta ljudi koji stvarno su prestali da imaju taj problem. Znači, znam evo jednu ženu, između ostalog, odnedavno, ne znam, sad nije ni važno odakle, iz Šumadije u svakom slučaju, nema veze, znači ona imala i na jednom i drugom plućnom krilu, posle 2 meseca na jednom plućnom krilu je nestalo skroz, a na ovom prvom plućnom krilu je bilo, znači, pazi, rak pluća je bio u pitanju, na onkologiji u Beogradu ustanovljeno, i trebalo da dobije, ne znam, tamo neke terapije, mislim, to primarno plućno krilo se smanjilo za nekih 60%. Znači, što jedna koleginica kaže, prvi put vidim fudrojantno nestajanje maligniteta, znači ubrzano nestajanje umjesto ubrzani razvoj. I te slike postoje. I to je također jedan poziv za sve lekare također. Hajde da vidimo, znači, siguran sam da mnogi imaju ta iskustva, hajde da prikupimo jednu bazu podataka tih slika. Hajde da vidimo, hajde da okupimo bazu podataka, treba da vidimo kome ćemo da se javimo, ako treba nekom da se javimo, znači treba da se organizujemo. Evo, može, ako neko želi, hajde da pokušamo, evo, preko Nenada i mene, evo, neko pozovu Nenada, pa da počnemo da pravimo jednu bazu podataka pacijenata koji su živi danas, da vidimo, aha, evo je dijagnoza pre, evo je dijagnoza posle. A da su se iscelili, a ne izlečili. Znači da uzmemo pogotovo one oblike maligniteta koji navodno i ne mogu da se izleče, nego može samo da se kupi navodno neko vreme. Znači, da ne idemo od toga. Znači, ono što ne može da se izleči, da prikažemo kao recimo ovaj rak pluća što je bio, na primjer, i to je bio mikrocelularni čak što je više. Znači, agresivniji. Dakle, po meni, eto, to bi bilo razmišljanje u vezi katakombi. I volio bi da vidim da li neko onda može da dođe tek tako i da nas zatvori. To može da bude na Zlatiboru, na Divčibarima, negde, nije važno, može da bude negde u srcu Šumadije, može da bude, nije važno, ali negde u prirodi da postoje neko nasilje gde će se na odgovarajući način omogućiti ljudima da se iscele. Znači, pozivam još jedan puta da razmislimo o tome koliko je stvarno nezamisliv problem za zdrav mozak,
za normalnog čoveka, koliko je nezamisliv problem kojim smo suočeni što se tiče po pitanju maligniteta. Hajde ozbiljno da se udubimo u to i da uradimo sve što je neophodno da se tome suprotstavimo na pravi način, kao i prevencija, samo mala kratka digresija, umesto da imamo mamografiju, da ubacujemo, ne znam, neke cevi tamo u guzicu i tako dalje, hajde da pogledamo šta radi taj vitamin D3. Znači, prevencijom se borimo, hajde da vidimo da li postoje te istraživanja, evo, postoje, pa onda možda na mnogo jeftiniji, jednostavniji način i mnogo efikasniji način da se bavimo time. Znači, to je jedna mala digresija i treba da možda zapitamo da li dinamična ravnoteža imunološkog odgovora će dati i odgovore i rešenja ne samo u vezi ovog problema koje smo govorili, nego da po svojoj prilici će dati i rešenje za isceljenje bilo kog hroničnog oboljenja. Znači, da možemo sve probleme koji ljudi imaju zbog hroničnih oboljenja, da sa ovim pristupom, a ne samo rak, nego sve probleme sa kojima se i živi dosta dugog vremena, da se zapitamo da li možemo kompletno na taj način da izmestimo osnovu na kojoj medicina danas funkcioniše, a tvrdim, ako su ovi podaci tačni, ova dinamika tačna, više nemamo taj luksuz i nemamo vremena da nastavimo kao do danas.